Zaista mislim da je ovo veliki dan za Kragujevac. Pokrećemo jedan veliki projekat u staroj prestonici Srbije. Ovde danas krećemo da radimo na 41 km kanalizacione infrastrukture. Kompletan projekat će podrazumevati, kako je gradonačelnik rekao, izgradnju 330 km najsavremenije i nove kanalizacione infrastrukture, dva postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, sanaciju deponije i želimo da građani Kragujevca imaju komunalnu infrastrukturu i ekološke uslove kao zemlje razvijene Evrope. Iskoristio bih ovu priliku zaista da se zahvalim ambasadorki Chen Bo i na svemu što smo zajedno do sada postigli. I često je fokus naše pažnje usmeren na autoputeve, brze saobraćajnice, brze pruge, što je potpuno na mestu jer zajednički smo mnogo toga uradili, ali ono što danas ovde počinjemo i onaj investicioni talas koji smo mi zajedno pokrenuli da izgradimo ove ekološke projekte, to je ono što je, po mom mišljenju, ključno za ovu zemlju. Mi moramo našoj deci da ostavimo čistu Srbiju. I mi na tome radimo i zato pokrećemo ovaj ogroman investicioni talas u komunalnu infrastrukturu, to jest u ekološke projekte, da u narednih 5 godina investiramo 4 milijarde evra kako bi 80% lokalnih samouprava u Srbiji imali izgrađena postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda i kanalizacionu infrastrukturu. To je suštinski važno za našu zemlju i mi od toga nećemo odustati. Još jednom hvala i nastavljamo, naravno, zajedno da radimo na ovom projektu.